Pa, zdravo svima, dobrodošli u još jednu epizodu Zalet juniora, podcasta u kome Dragan Babić i ja, Arsenić Atić, govorimo sa kolegama koji su na početku svoje karijere u dizajnu digitalnih proizvoda, a veliko mi je zadovoljstvo da danas sa nama, to jest sa mnom, pošto Dragan nije tu, imamo Iliju Roganovića. I sada ćemo da pustimo naš intro. Pa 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 pa. Prošao intro. Ilija, dobrodošao. Bolje vas našao. Hvala na pozivu. E, hvala tebi na prijavi, zapravo, što si se odvažio da se odazoveš, tako da sjajno imati te ovde. A reci mi, kako si? Ja, fenomenalno, iskreno, baš je ovaj lijep dan, ovaj, još lepši da kažem našim druženjem, tako da sve je super. Ti? Super. E, ja sam ovaj malo radno, malo paradno. Ali dobro je, ovaj, držim se. Reci mi, odakle si ti? Ja sam iz Crne Gore, rodio sam se na Primorju, ali nekih zadnjih desetak godina živim u Podgorici. Tako da. Nice, super, baš sam jedan od prošlih epizoda nešto spominjao, zapravo to još nismo lansirali tu epizodu, nešto kako je volao s nekim zubim u kontakti Crne Gore, tako da odlično, postaću nešto da ti pišem. Ajmo za početak, predstavi nam se malo, reci nam ono, ko si ti, čime se baviš, kako si ti došao do ovde, gde si sada? Pisat ću u naslovu, vjerovatno u video, ali je to, ja sam Ilija Roganović, rekao sam već iz Crne Gore i bavim se dizajnom, pa već neki značajni period, mislim, krenuo sam to njih sa 14 godina, čini mi se da se interesujem onom kao hobi i ubrzo nakon toga sam saznao da od hobija može da se stvori novac, tako da nakon toga je već fascinacija, već ono krenuo sve jače da bude sa product dizajnom sam se upoznao godine i za godinu i poradim profesionalno kao UX designer, trenutno se radim u jednom design studiju u Podgorici, to je studio Pleka. I eto, mislim, to je vrlo, vrlo brzo sam prošao preko tih nekih zadnjih 7-8 godina života, ali eto, to me dovelo ovdje sa tobom danas. Super, odlično. Da, kao jako mlad si zapravo, mislim sa 14 godina, što to je osnovna škola, ti si skontao da je to nešto što tebe zanima. Šta si, si tad naučio ono Photoshop, kako je to? Pa, pravo ti rečem, počelo je tako što brat mi se bavi fotografijom, profesionalni fotograf, i jedan dan, bukvalno ono, rekao mi kao, ej, vidim da znam da crtaš, kao bi mogao logo da mi napraviš. I ja nisam znao ni šta logo znači, kao riječ to, bukvalno, i ono, od tada je krenuo, googlaj šta je logo, kako se prave, kako krakovati, ja dobiju ilustratori, Photoshop i ostale programe, i onda klasika, da. Nakon toga se sve već razvilo, ali ono, definitivno, rano sam razvio tu neku pasiju, od uvek me privlačilo, da kažem, toliko rešavanje problema na logički način i prosto taj neki aspekt dizajna gdje rešenja za probleme prikazuje se kroz tako neke vizualne stvari, privlačne i funkcionalne, održalo mi je interes svo ovo vrijeme, generalno mene baš ono rijetko šta mi drži, da kažem, interes duži period, ali dizajnom od prvog momenta do danas prosto nikad taj neki plamen nije se spustio. Super. Reci mi, je li si srednju školu nešto slično dizajnu ili nekom tehničkijem ili nešto potpuno ono nevezano od cijele ove priče? U Crnoj Gori
nismo tada, mislim i sad, Boga mi da nije bio neki smjer vezan za dizajn, ali odabrao sam se bio za smjer arhitekture. Nice. To mi je bio nekako jako interesantno iskustvo. Mislim da je bio, djelomično me čak mi dovelo, mislim, do interesovanja za product design, jer ja iako sam samo se kroz srednju školu bavio time, ovaj dan danas ono povlačim paralele, jer prosto to su opet neke industrije gdje ti kroz neki, da kažem, kreativan vizualni način stvaraš neki, da kažem, proizvod koji je namijenjen da ga koristi čovjek. Prosto i to milion paralela se može izvući između arhitekta i dizajnera za digitalne proizvode i odnosa između arhitekte i inženjera, na primjer na gradilištu, kao između dizajnera i programera, tako da definitivno je bilo ono iskustvo koje ono nije striktno povezano, ali je pomoglo mi je da razumijem neke kvalitete koje bi dizajner trebao da ima. Super, zato što vidiš, prirodno smo nekako došli u moje sljedeće pitanje, je bukvalno bilo da li se sjećaš ono tačke u kojoj si bio otkrio kao aha, product design ima malo, kao što si sam rekao, znači ono problemi koje rešavam kao za čovjeka, znači kao ima malo iza toga što je samo vizualno, nije sve baš toliko vizualno, nego moram nešto da rešim i od ispod, pa da se to nekako vizualno prikaže, tako da super. Rekao si, nisam baš ukačio, već godinu i pol dana radiš kao dizajner ili je duži period? Pa imao sam tu nekim, kao grafički dizajner sam radio pomalo, ali ovo za kao product dizajner malo jače od godinu i pol dana otprilike, tako da. Super. Uglavnom u agencijama. I ajde samo ukratko, koji su najčešći, pošto je tako nekako cijela tema je da pričamo sa kolegama koji su na početku, koji su najčešći izazovi sa kojima si se tu ti ono susretao kao neko na početku? Pravo da ti rečem, problem je bio više, da kažem, nekako lične prirode, u što mislio sam da je za mene specifično, ono sam koliko se kad sam pričao malo s nekim drugim kolegama koji su juniori također imaju u smislu, teško je da kažem primaći se ljudima i javiti se ljudima kada tražiš karijeru. Imaju ljudi dosta anksioznosti i problema da prosto priđu nekome i mislim da je to kada sam uspio da probijem tu neku barijeru da dođem nekome na LinkedIn i samo poruka je čao, ja sam Ileja, tražim posao. Mislim da je tu bila na velika prekretnica koja mi je pomogla da nađem posao na početku, jer baš ono masu anksioznosti ima, pogotovo u našoj industriji gdje ti očekuje se da imaš neki portfolio i tu je najveći dio straha, da li sam spreman, da li imam dovoljno projekata, da li su mi dovoljno kvalitetni projekti da bi se ja nisam spreman, da ja sad se javim u ovome liku i tako da. To je bilo definitivna prekretnica na samome početku, da kažem. E, super si ovo, mislim, sad kao, znaš, sve tebi to bilo izazov, ali pretpostavljam da je to nekako, kako si rekao, vidim i želim da verujem da je to iza tebe, a i lepo si sumirao, jer mislim da su to upravo stvari koje su ono velika većina ljudi na početku susreće i eto, drago mi je da mi kao ono pričamo o tome i da će možda nekome ko ovo bude slušao i gledao biti lakše. Hajde, sada idemo na sljedeće pitanje, a to je omiljena stvar, omiljeni projekat na kome si radio i šta je tu tebi omiljeno i zašto ti je omiljeno, šta ti je tu bilo najzanimljivije, ako možeš malo da nam opišeš kako se to teklo. Pa, moj projekat, da kažem, bio nije, da kažem, klasični neki projekt gdje se ti dođeš od nule, nešto stvaraš, ideaci i tako taj proces. Bila je jedna interesantna situacija gdje je naša agencija, tek smo počeli da koriste Figmu prije na 2-3 godine. I desila se tu situacija da su, a prije toga je dosta dugi period korišten bio Sketch. I ostali su u Sketchu neki projekti koji su dosta veliki i važni za agenciju i tu je vazda nastala ta problematika, svi radimo na Figmi, svi smo se na taj proizvod, a
jednom mjesec, dva put, mjesec dana moramo se vratiti nazad na skeč koji ono, već je krenuo, pomalo se raspada. Ovaj, u ovom slučaju bio je proizvod, postoje na kompaniji da se Cosmetics iz Crne Gore, oni su, pa mislim, najveći prodavac kozmetike i tako, ono, beauty proizvoda. I naša agencija za njih pravila mobilnu aplikaciju i još neke proizvode koji tek trebaju da izađu. I onda to je bio obimno dosta veliki projekat. I što je došlo na mene zadatak da ga napravim od nule, da ga sagradim u Figmi. I to je bio dosta interesantno iskustvo, jer sam se dotakao sa dizajn sistemima, sa tim nekim, da kažem, najboljim praksama iz Figme, onda nije bio baš klasičan projekat, on, mislim da sam kroz njega baš stekao neko iskustvo oko pozadinskih stvari koji projekti veliki zahtijevaju sa biznis strane, tako da definitivno sam ponosan, da kažem, na to da sam to izveo, ono, da stvorim nešto što je bilo outdated i što ono, vrijeme malo pregazilo sketch i sve te neke programe koji su bili potrebni da bi se to održavalo i doveo ga, da kažem, moderno doba sa Figma, jer će to da traje još narednih nekoliko godina, barem da bude korist. Vidjet ćemo šta će i dok li će da to gura Figma, ali pretpostavljam da ti je to bilo ono kao najviše si naučio, jer kao radio si u dva programa istovremeno koji možda deluju onako na prvu loptu, znaš, slični, ali postoje ono forice koje nisu baš, i pretpostavljam si tu naučio ono, ako mislim kao tehnički deo, kao ono kako se prave stvari, koje su razlike. Tako da, Figma mnogo dozvoljava više nego Sketch da se, da kažem, taj crtež u Figmi se dovede na neki nivo da je blizu najbliže što može biti kodu, da kažem, da naši programeri to bukvalno ono inspektuju i zvuku i sve koliko moga, Sketch je imao dosta ti nekih problema s tim, pogotovo oko toga što ni dan danas, ja mislim, nema i nešto što je slično auto layoutu, na primjer, što je ono baš veliku ono, razliku zna da pravi, tako da te neke stvari, ono, mislim da sitnice su uvijek u pitanju oko tih komponenti, oko dizajn sistema, ali kada se nađe stotinu sitnica, nam zna da napravi veliku promjenu prosto u čitavom biznisu, da mi možemo brže da izbacujemo nove feature, nove promjene u odnosu na značno u Sketchu. To, baš sam teo te pitam, pretpostavljam da je posle bilo ono, da kažem, iteracija sa kolegama kao, kako ovo sad da popravimo, kako ovo da doradimo, kako ovo da napravim da bude vama korisnije kad smo već ga doveli do ovog nivoa, kako možemo sada da koristimo, što je zapravo najveća vrednost tog projekta, ono, nije samo prebaciti u Figmu da bismo imali Figmu, nego da se koristi, super, bravo, mislim, to je jako, jako je dobar primer, jako mi se sviđa što si video kako, ono, šta je tu za tebe vrednost, i kapiram ono da sad znaš sve prečice napraviti, da si dosta brzo, znaš, ja se sećam kad sam, pošto sam godinama ono radio u Photoshopu i kad ja sam Figmu prvi put instalirao, ja mislim kad se pojavila nešto 2017-18, to bila neka igračkica, kao ok, ajde kao da ja to probam, i tu sam odustao posle ono pola dana, i onda sam 2019. kad sam počeo da radim za ovu kompaniju gde sam sada, kao ok, sada počinjem ovu kompaniju, hoću da krenem u novi alat, ono, makar ništa. Sećam se ono da prečice nisu bile iste, zato što je u Figmi sve ono sa shift, kao uglavnom, a u Photoshopu je bilo ono sa, ne znam, command ili sa kako god. Tako da, veliki je skok, sigurno, da. Da. Meni je, znam, senior kolega mi je nam pokazivao bio projekte koji su rađeni prije Sketch, gdje su rađeni su u Photoshopu, i meni je to bilo ono, ja sam stvarno počeo da radim prije, nakon svega toga, već je Photoshop dao napustiti da ono, svaka stranica bude file od gigabyte, dva, pa pale pluginovi da bi pokazivali programerima koja su rastojanje između elemenata, pa... Znači, show program. ajmo, reci mi, šta bi za tebe bio primer dobrog dizajna? To može da bude ono neki fizički proizvod, neki digitalni proizvod, neka funkcionalnost, šta god, ono nešto što je opšte poznato ili samo ono što ti znaš.
šta je ono što je za tebe, baš bi volio da čujemo ono kao neki primer, i šta je sušti opozit, šta je za tebe ono primer nekog lošeg dizajna, nešto što te frustrira, ovaj, i zašto? Pa mislim, počet ću sa ovaj primjerom iz lošeg dizajna, jer primjer lošeg dizajna mi je započeo karijeru suštinski, jer sjećam samo kad sam baš učio kako se zove product design, sjećam se pomagao sam majki da okači sajt, okači stan na prodaju i koristila sajt Realitika, možda si čuo za njega. Nisam. Bolje što nisi. Realitica.com, za gledalce, ako možete ga proveriti, u suštini to je jedan sajt kome u footeru piše copyright 2005. do 2024. i ja vjerujem da je taman napravljen 2005. i od tad nije ažuriran. Tako treba, to je najbolje. To je jedna totalna kršina od HTML-a, čistoga, svoga, i sjećam se kada sam mi pomagao da postavi sajt, koliko je tu nekih problema imao. Ja sam rekao, meni je ovo stvarno katastrofa koja mi uništila, mi je dan, bukvalno, i rekao sam, prvi projekat će mi biti da pokušam njega da redizajniram. I to je stvarno bio prvi projekat koji sam ubacio u portfolio, s kojim sam krenuo da apliciram za pripravništvo i za prvi posao, i bio je, i danas mi je jako interesantno po pitanju, jer ja sam kroz njega stvarno doživio onu egzistencijalnu krizu. Stvarno pitao sam se da je to jedan od najpoznatijih sajtova na Balkanu za nekretnine, stotine hiljada nekretnina imao kačeno u sebi, i onda sam se nekad dođeš da pitaš se koja je moja svrha kao dizajnera, da li smo mi zapravo potrebni ako neki HTML sajt ovakav uspije, toliki uspjeh doživi bez našeg prisustva, razumiješ? I onda i milion puta sam se vratio na taj projekat, jer što sam više sazrijevao, da kažem, kroz posao, više razumio šta se zapravo dešava iz dizajna, nekako smireniji sam bio, da kažem, razumio sam nekada nije ni do dizajna, ni do developmenta, ni do menadžmenta, nekad je prosto suštinski traži napraviš neki proizvod koji rešava problem ljudi, pa sve ostalo nakon toga su benefiti. Naravno, fenomenalno bi bilo da sve bude lijepo dizajnirano, ali eto, to je slučaj gdje pokazam nekad nije potpuno neophodno, nego samo da imaš neki proizvod koji rešava problem i to je dovoljno. Bravo. Odličan, mislim da je to ono odličan početak i zaključak, a kao, znači, sustirelo me nešto i kao u tom trenutku sam odlučio da želim da ono promenim svet, i kao, i onda sam ukapirao zapravo šta je tu dobro. Mislim, znači, jako, šta mi se sviđa, ne govorim ovo samo da bi govorio, ali sviđa mi se zato što, znaš, krenuo si iz toga kao, ovo je totalni ono bullshit, ali kao onda si uvidio da postoji nešto ipak što je tu dobro. Nije, mislim da je to toliko glupo, ne bi svi ti ljudi koristili taj sajt, znaš, ipak ima neku vrednost. A reci mi, ajme sad za seni sa nekom pričom o dobrom dizajnu. Dobar dizajn, pa mogu reći da je jedan od proizvoda kojim je, pa ono, vjerovatno najveći utjecaj imao u skorije vrijeme, zove se Arc browser. On je probitno bi bio interesantan, jer interesantna mi je bila priča ljudi koji su došli s proizvodom u jedan prostor koji je blago rečeno zasićen. Ti imaš browser za svega i svakoga danas, i oni su došli sa nekim potpuno drugačijim pristupom. Meni lično godi, jer ja baš volim da organizujem baš detaljno sve projekte i sve što radim, i onda oni imaju rješenje da možeš da koristiš space-ove unutar tog browsera i da svaki space ima svoje tabove, svoje folder, grupacije. Mene je to prosto fenomenalno. To najviše, da kažem, do tih interakcija, koliko je to, jer svi ostali browser imaju te neke svoje grupe, svoje folder i sve što, ali način na koji su oni odradili interakciju, to je toliko fluidno, kada da ja mogu da se pomiram između tih grupacija. Bilo mi je prosto fenomenalno i stvarno imalo ima svakodnevni uticaj na moju produktivnost, tako da to je definitivno jedan proizvod koji pokušao sam da navedem i stale kolegi u kancelariji da ga koriste, ali njih malo teže da skinuti ih sa Chroma i Safari-a, ali meni je definitivno jedan, da kažem, dosta velik uticaj na svakodnevnicu. Tako da.
Da, ovaj, ja ne mogu da kažem da ga koristim kao primarni browser, ali se tu i tamo igram i znam tu ekipu ono, odavno s interneta koja ga pravi, to je ono, poprilično mali tim, mislim, u odnosu na, na Chrome i na, na, na Firefox, ajde da kažemo. Ovaj, i ono što mi se sviđa zato što je nekako iskren i dosta stvari su uradili drugačije, ne zarad toga da urade namerno drugačije, ali možda i zarad toga da probaju da vide da li nešto može se uraditi drugačije, da li će nešto drugačije da radi. Ovaj, baš onako nekako sve je sve pitomije, ali pazi, ja se sećam, mislim, sećam se kada su bili brauzeri koji nisu imali tabove i onda se pojavio Firefox, ja mislim, 4 ili 3.5, tako nešto, koji je uveo tabove. I kao Firefox je bio zakon, zato što je Firefox imao inspect element i to sve. I onda se pojavio Chrome. E, isto je bilo kad se pojavio Chrome. Znači, Chrome kad se pojavio, su bili u fazonu, jebate, šta hoće Google sad, kad je Firefox ono najbolji, ima Internet Explorer i postoji Firefox, šta hoće Google, niko ne koristi Chrome. I eto ti ono, ne znam, to je bila 2008. 9. Znači, eto ti koliko, ne znam, ono, 15 godina kasnije, ja mislim da Chrome ima ono 90% tržišta, mislim, ko zna koliko ima, tako da, ove, eto, nadamo se da će Arc browser, ne, mislim, znaš šta, na kraju dana ne mora ono da ima globalnu dominaciju, ali nek inspiriše druge da prave još browsera, mislim da je to, da. To je glavno. Meni, jer meni interesantni su mi pogotovo zbog toga što mislim da taj generalno liči nešto što ono, svaki dizajner bi trebalo imao sebe, a to je da neki osjećaj da preispita sve oko sebe, znaš, jer učeni smo, uđemo u ovu industriju, se govorimo, aha, sajt treba ovako toliko izgleda, svaki header treba ovako izgleda. Da, logo ovako. Na levu stranu, da imaš neku potrebu da preispitaš, znaš, ono, i da istestiraš da li je to zapravo možda dobra stvar i možda ćeš prosto opet doći do razgovora, aha, ima smisla što je logo uvijek na lijevu stranu kedera, ovaj, naš, ono, ali to nije opet protraćeno vrijeme, nego bar ne znaš ono, u sebi da ok, to je tako, treba funkcioniš. Tako da oni su mi baš ono, toga interesanti, jer ovo, browseri se nisu promijenili za njih 10-15 godina, ništa značajno. Da. Znam, i onda oni se pojavili, ispitali su ono, i mislim, možda će da puknu, možda neće, ali prosto sviđa mi se ta hrabrost, da kažem, duđu, da što je nepromjenjivo za njih 15 godina, da kažu, ok, možda ne treba ovako funkcioniše, mi ćemo pokušati nešto drugačije. Super. E, kada sagledaš sebe kao dizajnera proizvoda, šta je ono od veština što ti, ajde da kažem sad, ili najviše nedostaje, ili ono što si prepoznat nedostaje pa već možda radiš na tome? Tu na kraju odgovora bi imao čak jedno pitanje koje sam htio za vas, malo da postavim tebi Draganu, ajde. Ali što se mene tiče, da propočnem se kažem sa odgovorom, milion jedno interesovanje, ali nešto na čemu se trenutno fokusiram je programiranje. Tu se opet nadovezuje na priču, ovo što sam, da kažem, učio arhitekturu kroz srednje, kroz nas. Sve 4 godine mi smo ti imali predmete koji su bili vezani za inženjerstvo. I to nikad nije ulazilo u neku veliku dubinu da se od nas očekuje da mi poluinženjeri budemo, ali se očekivalo da ti znaš ispod površine onoga što dizajnira šta se dešava. Znaš, kako funkcioniše beton, kako funkcionišu te neke potporne konstrukcije. To nikad nije ono, to je bukvalno samo da znaš koliki su ti limiti. Jer mi obožavamo ono kao dizajneri da kažemo, znaš, hoćemo da think out of the box, pomjerati granice i to, ali ja mislim da je to nekako bitno. Ako hoćeš konzistentno da pomjeraš granice, moraš da poznaješ granice, ono, od čega se sačinjene, da bih pomjerao prvo, tako da definitivno mislim, ovo je neka debata koja se provukla milion i jedan put, pogotovo ljudi po Twitteru i društvenim mrežama vole da postaje pitanje da li bi dizajneri trebali da kodiraju i onda ljudi sa kopljima se pojave u komentarima, da se shvati sa obje strane argumenta, tako da, ali ja generalno mislim da bi trebali dizajneri da znaju na nekom, barem osnovnom nivou programiranje, tako da to je nešto definitivno čemu se posvetio u zadnji period. Tako da, to. Super, upamti pitanje koje si imao, pa ćemo na kraj. I poslednje pitanje koje imam za tebe jeste, šta je ono
nešto oko čega si, šta ti je trenutna pasija, nešto što te ono zaintrigiralo, to sad, mislim, rekao si imaš gomilu interesovanja, pazi, može da bude nešto vezano za posao ili nešto god, šta je ono što tebe trenutno vuče? Pa, što se tiče pasija, definitivno prilači me sve što mogu malo da se odvojim od ekrana. Nakon godinu dana skapirao sam da 90% tih nekih interesovanja koji su vezani za posao, vuku me na ekran, da budim u njega 24/7, tako da ovo sporedno. Znači ideš u stolare koji svi mi... ili stolare ili planinare. To. Tak, drugi programer je planinar, to se zna. Što se toga pozdrav, tiče, pozdrav za našeg drugara Gorana Markovića, ti ga ne znaš, možda ćeš ga poznati nekad, ali on je čovjek, on će da se prepozna, planinar postao, tako da, izvini, preginuo sam te, prosto. Pozdrav za Gorana. ali generalno, interesuje me dosta psihologija i sociologija. Meni je to nekako opet nadovezuje se na te neke moje potrebe koje su me generalno od početka zainteresovali za dizajn, to da preispitaš sve oko sebe. Mislim da je to nešto čime se psihologije i filozofije bave, da preispituju naša ponašanja. To su opet neke osnovne stvari, da ti ponekad preispitaš sebe, onako, zašto sam se instinktivno uhvatio za telefon u ovom momentu dok sam pokućio tako nešto. Interesovano, nevezano potpuno za dizajn proizvoda generalno, ne pokušavam da ih ne povezim baš upravo zbog toga da bi se odvojio malo od posla, ali generalno ako baš, da kažem, interesuje me kao struke i to opet zalaženje i površine našeg ponašanja kao pojedinca i kao društva, objašnjenje, tako da to mi je, da kažem, ako pasija neka sa strane. Super, super, zanimljivo. I da, je li imaš, koje si pitanje imao, ajde kažem za nas, ali za mene sada? Pa, upravo na ovo pitanje za, da kažem, pasi, na što se fokusiramo, mislim da je nešto što, pogotovo u našem poslu, nas nekako usmjerava i nas da trebamo da imamo milion drugačijih vještina, hoćeš 3D, hoćeš programiranje, animaciju, tipografiju, sve treba da znaš. A onda opet dođe se na vreme, radiš do 4-5, dođeš doma, ručaš, imaš eventualno 3-4 sata slobodnog vremena, ako uračunamo neko zdravo spavanje, tako da interesuje me šta ti misliš šta bi bio neki savjet za menadžment tih nekih interesovanja, možda i vremena da ne poludimo, a opet da se fokusiramo, da se razgranjujemo sa interesima i znanjem. Čoveče, kako pitanje da, baš si me sad zalepio, mislim, prvo što je dobro pitanje, drugo što sam ti ja veoma veoma loša osoba za to, znaš zašto? Zato što, ali ajde reći ću ti sada, znači kod mene se to vremenom mi se razvijalo jako, znači ja sam recimo kada sam počinio, ja sam pravio sebi plan gde bih rekao ove godine, ne znam, želim da naučim JavaScript, ove godine, sledeće godine želim da naučim Ruby on Rails, sledeće godine želim da naučim više kako da intervjuišem korisnike i tako dalje. Znači uvek sam se trudio da imam neku određenu temu koju ću ja da istražim, koja će meni da donese neki skillset i ja ću jednu veštinu, ja ću tu veštinu da pridodam sledeću. I kada sam krenuo, išao sam jako, jako široko, jer za mene je sve bilo novo i sve novo što sam otkrivao, ja sam bio kao neki moj munčić i bio sam znači, vidio ovo, ali onda su krenule te teme nekako da se grupišu i kao, dosegao sam neki nivo, recimo u inženjeringu, gde sad kao, umem da isprogramiram lupam sajt, da ga postavim na domen, da umem da pročitam neki backend kod, umem da povučem GitHub, da napravim sebi okruženje, šta ti ja znam, znaš, ne umem recimo da isprogramiram celu aplikaciju, ali kao uz neke hakove, uz pomoć nekog ko bi mogo da razumem šta se tu dešava. Ono što hoću da kažem jeste da vremenom ćeš različite stvari,
Mislim, svi mi imamo, lepo si rekao, imamo limitirano ono vreme, i ne samo vreme, nego energiju. E, i meni je to nešto gde sam se ja rukovodio. Šta je ono u šta investiram energiju i šta je ono što mi više vraća energiju, znaš, na primjer. Ja sam se, ne znam, tokom srednje škole bavio muzikom i muzika mi je pomogla oko toga da dobiješ neke nepredvidive stvari, recimo, kao, aha, sad šta se desi ako promenim sintesajzer ovako ili ako stisnem ovo ili ako dodam ovaj efekat, i dobijem neke nešto što je nepredvidivo. Recimo, u dizajnu je su stvari veoma predvidive, ti pomeraš za toliko piksela, promeniš tačno tu boju, staviš tačno taj font i znaš otprilike šta ćeš da dobiješ. E, ali kad praviš prototipe, ti imaš neke nepredvidive stvari. I onda ono što hoću da kažem jeste da su mi različite veštine, onda isto tako prirodno mi je bilo sa muzike da pređem recimo na inženjering, i onda aha, nešto iz programiranja, napravim neku grešku i dobijem neki bug koji će možda da bude vizualno zanimljiv ili ne i tako dalje. Nisam ti dao nikakav odgovor, ali ono što je negde, vremenom će ti se iskristalisati teme, suzit će ti se opseg stvari koje će te više zanimati i onda ćeš da uđeš mnogo dublje u njih, razumeš? Sada, ne znam, lupa, možda će ti to biti ono, psihologija, a ili ćeš možda za x godina da se vratiš u arhitekturu i da kažeš, je ok, koje ono jake veze mogu da povlačim između arhitekture i dizajna proizvoda i da istražujem dublje te stvari. Naprimer, ja sada, kao neko ko nikad nije studirao nikakvu arhitekturu ili ništa, ja, na primjer, čitam sada neke knjige ono, iz arhitekture i ono kao, kako se to zove, ti ćeš to da mi pomogneš, urban planning, kao planiranje, ne znam, ali takođe neka filozofija i tako dalje, jer onda kao, ti možeš da balansiraš različite stvari da vidiš šta ti tu možeš da utkaš u sam proizvod. Moj bottom line ono jeste da koja god interesovanja imaš koja nisu samo ono čitam knjige iz dizajna, bitno je čitati knjige iz dizajna, iz istorije dizajna, iz umetnosti i tako dalje, ali sve ostalo ono gde možeš da odeš, i ako vidiš neku paralelu, uvek zapiši, probaj da razmišljaš o tome, mislim da će tebi to doprineti kao dizajneru više nego da to ne uradiš. Znaš, da li će to biti, lupam, 3D animacija, dizajn zvuka, šta god, mislim da uvek postoji, jer ti si jedno biće i ti pristupaš ono kreativnom rešavanju problema na jedan način, bilo to ono mobilna aplikacija ili šta god, ono, ne znam, VR ili nebitno. Tako da nemam jasan odgovor da ti kažem sad kao, uradi to i to i to. Ja sam isto sam imao taj ono overload i u jednom trenutku sam došao do toga kao, ja ne mogu više, imam potrebu da trebam sve ove stvari, ali ne mogu, i kao, ajde jedno po jedno i da vidim šta me zanima, i kao, samo sam neke stvari prestaje, znaš, ja na primjer sada, ono, inženjering kao slabije, protekle, ne znam, 2-3 godine, ali vidim da ću se opet vratiti u nekom trenutku kada mi bude trebalo, nije kao, znaš, nije uvek kao raste sve linerno, nego postoje kao talas, i ono, sad je više, sad je manje. Ne znam da li će ti to možda pomoći ili ne, da li ti ima smisla ili ne, možda nekome drugome, ali da. Ima definitivno, mislim da si izvukao ono u smislu povuku, gdje to što sam ja rekao da se očekuje od nas, da znamo, to je već taj neki pritisak, da kažem, društvo, zajednice, šta već da trebamo da znamo te stvari, a ti si, vidim, ono dano pričao o stvarima koje te zapravo interesuju, tako da mislim da tu definitivno filter mora da se odradi šta je zapravo što te interesuje od tih stvari koje su, da kažem, očekivane od tebe da znaš, tako da mislim da tu olakšice će se desiti, tako da hvala na savjetu. Nema na čemu. Privodimo razgovor polako kraju. Još jednom bih ti se zahvalio na prijavi, na razgovoru. Nadam se da ti je bilo zabavno kao i meni, da ti je bilo prijatno. Super. Za odjavicu hvala svima koji ste slušali, gledali. Ne znam, je li imaš ti nešto što bi poručio za kraj, ajde, eto, malo da promenimo. Ništa, mislim, tebe se zahvalio na pozivu i generalno što organizujete ovo, mislim da je ostalo fenomenalno, da kaže, projekat sa vaše strane, ajde, da se malo posvetimo
juniorima i ljudima koji su na početku karijere i malo lutaju, tako da mislim da će ovo, meni je bilo super, a mislim da će naredne epizode isto biti super i korisne ovaj gledalci. Super, eto, ajde ovaj da završimo na tu notu, a do sljedećeg slušanja i gledanja, budite dobro, budite dobri, ja uvijek volim da kažem, volite se, tako da to je to, mi vas pozdravljamo. Prijetno. Ćao. Ćao, ćao.